primljeno u Pirotsku bolnicu, koliko je zadržano, kako su stanje? Mi smo sinoć od momenta nesreće pa do jutra pregledali 44 pacijenta. U jednom prvom naletu koji je trajao par sati pregledano je 37 i onda je tokom noći sporadično došlo još njih 7. Od tih 44 troje dece, uglavnom se radilo o pacijentima sa lakšom kliničkom slikom, sa nadraženim simptomima gornjih disajnih puteva, nelagodnošću, nadražujem konjuktiva, konjuktivitom, jednom i tako. Ukupno je zadržano u Pirotskoj bolnici, zadržano je 4 bolesnika na grudnom odeljenju, od toga su 2 vatrogasca, starih 27-29 godina, takođe sa lakšom kliničkom slikom, jedan turski državljanin, star 40 do 50 godina i jedan vozač kamiona, dakle civil, isto star 40 do 50 godina. Svi sa lakom kliničkom slikom od jutra su dobro, bit će pregledani od strane očnog i propraćeni i dalje, pa ćemo vidjeti verovatno u toku dana bit će pušteni kući. Jedan pacijent je primljen na interno odeljenje, on je sa malo drugačijom kliničkom slikom, imao je povraćanje, bradikardiju, usled te bradikardije i jednu sinkopu, dakle izgubio je svest, pao, udario glavom, kod njega je odrađen i CT, skener i sve ok za sada, tako da i on pretpostavljam da će biti nakon observacije od još jedno 24 sata pušten kući. Nažalost, imamo jednog preminulog pacijenta koji je star 74 godine sa jako značajnim komorbiditetima, dakle srčani bolesnik plus neurološki, neurohiruški je bio zbrinjavan pre godinu dana. On je arestirao u prijemnom odeljenju, urađena je kardiopulmonalna reanimacija, dobili smo odgovor, prebačen u intenzivnu negu, nažalost tu je definitivno završio. Biće urađena obdukcija, tražili smo obdukciju da vidimo tačan uzrok smrti, inače on se vraćao, kolima prevrnuo u jarak i bio je jedno vreme izložen malo duže amonijačnim gasovima, tako da ne možemo reći šta je tačno uzrok smrti, ali ćemo to znati nakon obdukcije. Od tri deteta koji su primljeni na pedijatriju, jedno dete je sa erozijama u predelu baze jezika poslato nakon jedno 5-6 sati observacije kod nas, turski državljan, poslato je za ustanovu tercijernog značaja u Nišu. Jedno dete je, ono je staro 8 godina, jedno dete staro 9 godina je na zahtev roditelja pušteno danas kući i ostao je dečko od 16 godina koji je i dalje kod nas na observaciji, isto sa blagom kliničkom slikom, dakle ništa posebno. To je što se tiče pacijenata koji su primljeni kod nas, inače pregledani su i ukupno 14 stranih državljana, od kojih su 5 bili turske nacionalnosti, 2 Gruzijca, 1 Francuz i 5 bugarske nacionalnosti. Nemam šta da vam, svi su observirani. Tih 14 ulaze u taj broj od 44. U taj broj od 44. Jeste primetili da su dolazili upaničeni građani zbog panike, više nego zbog problema? Nije bilo tako, neke panike i neku, šta ja znam, baš ovako burnog reagovanja javnosti. Više su bili tako blagi klinički znaci. Svi su imali neku tegobu, dakle to smo mogli, svi su observirani klinički, laboratorijski, kod njih 9 je urađeni RTG pluća i srca, sve je to bilo ok i bez neke zaista panike. Inače, mogu da vam kažem da su, dakle radili smo na 4 ordinacije, radili su kolege 4 specijalista urgentne medicine, 3 specijalista interne,
bili su nam više u pripravnosti tri specijalista anestezijologije i reanimacije, dvoje kolega opšte medicine i jedan pedijatar gore na odeljenju. Dakle, bila su oslobođena mesta, da to sam zaboravio da kažem i malo pre, za kiseoničnu potporu i u intenzivnoj nezi i u poluintenzivnoj na hirurgiji, na grudnom odeljenju i na palijativi. Dakle, bili smo spremni i za prijem, izbrinjavanje i većeg broja pacijenata, ali na sreću završilo se sa ovim brojem i sa ovakvom kliničkom slikom i patologijom. Predstavite, doktor, i funkciju da kažete. Ja sam doktor Vojkan Rančić, ortoped, pomoćnik direktora za opšte bolnice Pirot za stručna pitanja i načelnik hiruškog sektora opšte bolnice. Hvala vam, doktor. Nema na čemu. Hvala. To je to? Ja? To je to, hvala vam, doktor. Hvala vam. Ok, ja ću prvo da vam napravim kratak uvod, pa se obratim medijima, pa da dam reč gospodinu ministru Vesiću i zameniku načelnika sektora za vanredne situacije Bogdanu Stevanoviću, pa posle ako imate vi pitanja, izvolite. Dakle, mi smo završili štab za vanredne situacije, reći ću vam nekoliko zaključka. Prvi zaključak je da vanredna situacija i dalje ostaje na snazi, da je situacija pod kontrolom, ali nije potpuno sanirana, da se vanredne situacije naravno dešavaju i da je naš zaključak da smo pravovremeno reagovali, da je velika zahvalnost ljudima iz sektora za vanredne situacije, iz MUP-a Srbije, naravno hvala i ministru koji je odmah došao na licu mesta. Preduzeli smo sve mere u cilju praćenja dalje situacije. Najvažnije je da smo formirali komisiju koja već zaseda, koja je između, dakle, Ministarstva infrastrukture i pomoćnica Anita Dimovski će voditi tu komisiju, vlasnika robe i centra za vanredne situacije i ljudi koji imaju iskustva na terenu, od kojih štab za vanredne situacije očekuje instrukcije za dalje postupanje. A te instrukcije će se odnositi da li ćemo vanrednu situaciju produžavati ili ćemo je ukidati, da li ćemo deci u školi naložiti da od sutra mogu normalno da idu u škole ili ne, ili će preći na online nastavu. Dakle, od stanja na terenu, od koncentracije amonijaka na terenu, od stanja cisterni na terenu, od toga kako će nam iz Ministarstva infrastrukture i te stručne komisije reći da li to može i u kojoj dinamici da bude otklonjeno, će zavisiti naši dalji koraci. Dakle, što se tiče vanredne situacije, što se tiče trenutne situacije po zdravlje i bezbednost ljudi, dakle, svi ljudi na teritoriji grada Pirota su
bezbedni, van životne opasnosti, što je najvažnije, ali preporuka na osnovu saveta ljudi iz Zavoda za javno zdravlje je da ne napuštaju domove bez preke potrebe i dalje, dakle da ostanu kod kuće. Ako napuštaju domove, da koriste ove maske koje sada svi zbog i COVID-a imamo, to su one maske N95 sa filtrima koje imaju jači nivo zaštite. Stanje na terenu se prati i moj pomoćnik za mesne zajednice je u kontaktu sa ljudima koji žive na toj teritoriji, dakle na teritoriji mesta Staničenje, mesta Crvenčevo i Sopotski Han. Tri porodice sa mikrolokacije Sopotski Han, nalažena je njihova evakuacija, pošto ljudi tamo imaju životinje, omogućit ćemo da uz pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova u večernjim časovima ljudi dođu do svojih kuća, ali ćemo ih ponovo vratiti kod rođaka ovde u gradu, da i noć se sprovedu na bezbednom mestu noći. To je otprilike to koliko ja mogu... Da, to sam zaboravio da kažem. Dakle, mobilnim instrumentima smo izmerili od jutros koncentraciju Amerike u gradu na pet lokacija, koncentracija je nula, ali blizu mesta događaja je koncentracija povećana. Mi ćemo sad angažovati i ekipe za sekretarijata za gradsko zdravlje grada Beograda i Ministarstva zaštite životne sredine, koji će doći i postaviti mobilne aparature za merenje koncentracije amonijaka u vazduhu. Te aparature ćemo verovatno u industrijskoj zoni locirati, ona je najbliža mestu događaja i naravno uz pomoć medija ćemo obaveštavati pravovremeno građane. Za sada je informacija da je na svim lokacijama gde smo merili, dakle, koncentraciju amonijaka vrednost nula, što je naravno velika, velika povoljnost. Ono što je dobra vest, što sam zaboravio da kažem na početku, mi smo juče imali informaciju, odnosno predviđenje da je možda neka od cisterna završila u vodi, odnosno u reci Nišavi, to se nije desilo, dakle, to je izuzetno dobra vest. Od jutros imamo tačne informacije, dakle, od 20 cisterne, 4 su skliznule iz šina, od tih 4 iz jedne je curenje u pitanju. Ekipa koja je na licu mesta utvrđuje da li može da se izvrši zaptivanje te cisterne. Po nekim slobodnim procenama, pola te cisterne je već iscurilo u vazduh i nadam se da veće štete neće biti, ali ono što je najvažnije, dakle, nema dodira amonijaka sa rekom Nišavom. U prvo vreme se to tako učinilo zbog gustog dima, jer je hemijska reakcija otprilike amonijaka sa vodom takva, ali zbog atmosfere i zbog vlage u atmosferi došlo je u stvari do pojave dima u dodiru amonijaka sa atmosferom i to je, dakle, jedna od najvažnijih informacija možda sa ove konferencije za štampu, da cisterne nisu završile u vodi ni jedna, da su tu odmah pored pruge, da tako kažem, i da od ove komisije očekujemo predlog kako će se dalje one dislocirati na bezbedan način. Evo sad bih zamolio da ministra... Samo jedno pitanje, što se tiče škola, danas popodne online nastava? Da, mi smo dali preporuku da oni koji mogu da organizuju online nastavu u popodnevnoj smeni, škole organizuju online nastavu, da ne bi gubile u nastavi, a u toku dana ćemo odlučiti da li ćemo ukinuti, odnosno dozvoliti školama da sutra i fizički idu đaci u školu. Hvala. Načelniče, samo jedno pitanje, da li se zna konkretno uzrok skliznuća voza? Ne, uzrok se ne zna, o tome će odlučiti stručna komisija, za sada se samo pretpostavljaju uzroci, mi se sada bavimo saniranjem nanete štete i sprečavanjem dalje štete, a bit će vremena za utvrđivanje uzroka. A da li je snabdevanje grada uredno i kada se očekuje otvaranje puta? Snabdevanje grada je potpuno uredno. Otvaranje autoputa pre svega zavisi od izveštaja ove komisije koje sam naveo, dakle od situacije na terenu, stručne službe koje su na licu mesta i koje vrše i merenje koncentracije amonijaka u vazduhu i predlog mera kako ukloniti postojeću cisternu, od njih, dakle, te informacije očekujemo u toku jutra za nekih sat i po dva, dakle, od njihovih izveštaja očekujemo dalje postupanje. Ja lično ne verujem po ovim nekim informacijama koje sam danas čuo da će u toku današnjeg dana
put biti deblokiran, ali za sutra ćemo videti. Meni ne smeta, meni je... Ja, možete samo naš mikrofon? Eto, ovoga, ne da vratiš kako je stajao, pošto ne znam zašto si dirao. Hvala. Zvođeno je. Ja sam pokušao... Uzme u mikrofon. Ja sam pokušao da nalesti mikrofon. Dobro, zahvaljujem se svima zašto se danas ovde. Situacija koja se dogodila zahteva zaista vanredno reagovanje i prvo želim da se zahvalim u ime Vlade Republike Srbije, u ime predsednika Republike, gradonačelniku Pirota Vladanu Vasiću i njegovom štabu na pravovremenom reagovanju. Vanredne situacije se dešavaju, u takvim situacijama je neophodno reagovati brzo, hladnokrvno, pravovremeno, obavestiti građane o svim posledicama i upravo su to oni uradili i u tom smislu zaista je ovo primer kako se reaguju u vanrednim situacijama. Takođe želim da se zahvalim sektoru za vanredne situacije MUP-a Srbije. Oni su ti koji su uvek prvi kada se dese zaista teške nesreće. Kao što ste mogli da čujete od gradonačelnika, koncentracija amonijaka na licu mesta je i dalje veoma visoka i oni u tim uslovima rade i kao što možete da vidite, oni su ti koji su sprečili svojom pravovremenom reakcijom da posledice budu ozbiljni. Što se tiče Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, jutros je oformljena komisija koja će prikupiti izveštaje dve inspekcije, inspekcije za prevoz opasnih materija i inspekcije za železnički saobraćaj. I na osnovu toga ćemo utvrditi tačno kako se ovo dogodilo i ko je odgovoran za to što se dogodilo. Meni ne treba izveštaj da vam kažem da sam siguran da je delimično problem u stanju infrastrukture, to ne treba, to svi znate, to nam ne treba nikakva komisija, naravno to treba neko zvanično da kaže, a vidjet ćemo da li je bilo i pretovarivanja, odnosno da li je bilo, da li se postalo razmak koji je obavezan po zakonu, da li je bilo neophodno da bude 20 vagona, ali to ćemo utvrditi i naravno da ćemo, kada bude završen rad komisije, tada će taj izveštaj biti objavljen, kao što će biti objavljen i mere koje ćemo preduzeti na osnovu toga. Ono što želim da vam kažem, to je da što se tiče autoputa, i to je ono što vidim da sve interesuje, ne očekujem danas, kao što je gradonačelnik rekao, da ćemo moći da pustimo autoput u rad, jer da bi se to dogodilo, prvo mora da istekne sav amonijak, a onda posle toga se rade merenja na samom autoputu i tek kada se utvrdi da nema prisustva amonijaka, s obzirom da je to visoko moguće da dođe do zapaljenja, u tom slučaju će autoput biti pušten. Pre toga, naravno, treba očistiti autoput, na čemu sad radimo, zajedno sa putem na Srbije. Jutro su oko 5 sati je vršeno meranje na tunelu, to je nekih 500-600 metara od mesta nesreće i nije na autoputu zabeleženo prisustvo amonijaka kod tunela. Kao što se čuli gradonačelnika, vršeno je meranje i u samom Pirotu i takođe nije zabeležena veća koncentracija amonijaka. Opet da ponovim, koncentracija amonijaka na mestu nesreće i dalje visoka i u tom smislu zaista moramo da budemo oprezni. Prema tome, situacija je potpuno pod kontrolom, ali dok se sve ne sanira, jednostavno oprez mora da ostane i molim građanke i građane da prate uputstva Vlade za vanredne situacije i da se ponašaju u skladu sa tim uputstvima. Njihov posao je da se situacija što pre normalizuje i na tome ćemo raditi. Putevi Srbije su angažovali Gradski zavod za javno zdravlje Beograda, koji ima svoje mobilne ekipe, koji će biti na putu. Onog časa kada dobijemo od MUP-a da više nema curenja, tog časa će oni krenuti u merenja. Kada se završe zvanična merenja, ona moraju da budu zvanična, tada ćemo doneti odluku o otvaranju autoputa. Takođe, to u kontaktu sam sa ministarkom za životnu sredinu, Agencija za životnu sredinu takođe upućuje svoju mobilnu jedinicu koja će biti ovde, kao što rekao, gradonačelnik u Pirotu i to su zvanične institucije koje mogu, čija se meranja, kako kažem, smatraju zvaničnim i moraju da se, i čija meranja možemo da uzmemo u obzir priliku donošenja određenih odluka. Ono što želim da kažem, to je da mislim da je grad Niš pravilno postupio, jer prva informacija koju smo imali bila je da je amonijak istekao u reku, što je bilo veoma opasno i što je zaista bi bila, kako da kažem,
situaciju u kojoj bi imali mnogo, mnogo teže posledice. Oni su preventivno zatvorili svoju fabriku i to su uradili kako treba, jer je bolje bilo to uraditi nego imati bilo kakve posledice. Naravno, kada se budu uradile nova merenja, oni će na osnovu toga donositi odluke, ali mislim da je Niš postupio zvanično. Ono što na kraju želim da kažem, to je da se ovakve nesreće dešavaju, dešavaju se i u drugim zemljama, ali s druge strane, jedino i pravo rešenje je rekonstrukcija pruge Niš-Dimitrovgrad. Ta rekonstrukcija pruge treba da počne najkasnije do 1. juna, možda čak i ranije. I kao što znate, prošlog marta je raspisan bio tender, izabran je izvođač, to je jedan špansko-bugarski konzorcijum koji treba da radi rekonstrukciju pruge, ne samo rekonstrukciju pruge Niš-Dimitrov, već i obilaznicu oko samog Niša, što je tender u toku. Tako da, kada bude izvršena rekonstrukcija, tada će se ovom prugom voziti 120 km na sat, ona će biti potpuno bezbedna. Sada se na ovoj deonici gde se desna nesreća vozi, verovali ne, 30 km na sat. Ono što je dodatni problem, što ću ja naravno pitati, a to je zašto smo tek prošle godine raspisali tender, kad je 2018. godine bio obezbeđen novac. I novac se, kao što znate, rekonstrukcija te pruge košta 270 miliona evra, vidjet ćemo sada u slučaju, zbog ovog porasta cena, vjerojatno će to biti nešto i više, od čega je oko 100, sad nemojte me držati reč, milion gore dole, oko 130 miliona evra je kredit koji dobijamo od Evropske investicione banke, 70 miliona evra je donacija Evropske unije i ostatak mi dajemo iz budžeta. Kada se bude završila kompletna rekonstrukcija, tada više nećemo biti, sada će ova pruga biti potpuno bezbedna i tada će zaista ona biti uređena po svim standardima. I kažem vam, za to nam ne treba nikakva komisija, svi mi znamo da je sigurno jedan od razloga i loša infrastruktura, koja je u ovom delu posebno loša. Sada je najvažnije da su sve službe državne na terenu, znači ovde se nalaze i ekološka inspekcija iz Ministarstva životne sredine, rekao sam Agencija za životnu sredinu, nalaze se obe inspekcije iz Ministarstva za građevinarstvo, nalaze se i Srbija Kargo, tu su na terenu i Putevi Srbije, i železnička, infrastruktura železnička, nalaze se sve, znači naravno MUP je tu od početka, jer bez njih to ne može, svi radimo zajedno pod komandom i pod kontrolom štaba za vanredne situacije, jer tako je u vanrednim situacijama, kako bi se posledice sanirale i kako bismo što pre vratili normalan život u ovaj kraj Srbije, a onda ćemo se baviti time kako se ovo dogodilo i da li je to moralo da se dogodi. Mislite, da li će biti reći o tome da se možda eventualno ovakav sadržaj više ne prevozi tom prugom ako je već u lošem stanju? Znamo i ranije ona pruga za Zaječaru više bio problem, pa je posto ga zatvoren do početka te rekonstrukcije. Da kažem, nije problem da prevozite sadržaj ako poštujete sve protokole. Ovde se nešto dogodilo i to ćemo vidjeti kada bude završena istraga. Znači, nešto ste sigurno da li je to bilo više, ali ja sam ne bih da prejudiciram, zaista ne znam šta će da kaže komisija i na kraju kraja na njima je da donesu odluku. Ali vi jednostavno, nije problem u prevozu materijala, vi možete prevoziti nešto i da vozite 10 km na sat da bi postali bez protokole koje se zahtevaju. To je problem. Pošto se ova nesreća dogodila, očigledno neki protokoli nisu pošteni. Vidjet ćemo koji. Tako da u tom smislu zaista kažem vam. Rekonstrukcija pruga je za nas važna, jer bez rekonstrukcije pruga mi ne možemo sve veći železnički saobraćaj, ne možemo da na postojećoj infrastrukturi ispratimo. Evropska unija je sebi dala cilj da do 2030. godine udvostruči broj kilometara železničkih pruga, iz prostog razloga što to je ekološki saobraćaj, on je jeftiniji, u vreme ove krize je prihvatljiviji. Hoću da kažem, jasno vam je u kom pravcu to ide. Vidite da i Srbija to radi. Evo, sad ćemo pisati, nadam se, u narednih mesec dana i s Evropskom unijom izgradnjom brze pruge Beograd-Niš, pa će se 2028-2029 iz Niša ići brzom prugom do Budimpešte. Od Niš-Dimitrovgrad će početi da se radi. Radit ćemo i prema Preševu, takođe brzu prugu, radit ćemo i Kraljevo-Stalać-Rudnica rekonstrukciju, radimo i Valjevo-Vrbnica, to je tamo onaj deo pruge Beograd-Bar, to nam je sada prioritet, ali je činjenica da naša železnička infrastruktura veoma stara, i da naprosto nije to samo ovde ima slučaja. Ali opet vam kažem, nije tu problem šta prevozite, ako prevozite u skladu sa svim protokolima koji su propisani za tu vrstu. Hvala. Ima pitanje? Hvala. Da postanemo ovom nesmu.
Pa ništa, ja ću ovako, ja sam Boban Stevanović, zamenik načelnika sektora za vanredne situacije. Dakle, sektor ima dvostruku ulogu u sistemu zaštite i spasavanja. Prva je ova operativno-reaktivna, koje smo svedoci ovih dana, i ovo koju možda vidite i ne vidite, a to je to prisustvo i angažman u štabu. Naš načelnik odelenja, gospodin Pančić, je načelnik štaba za vanredne situacije i apsolutno je posvećen ovom poslu. Dakle, što se ovog događaja tiče, pored angažmana odeljenja za vanredne situacije u Pirotu, mi smo iz preventivnih razloga, a imajući u vidu obim i značaj putnog pravca i obim, moguće obim i moguće načine realizacije ovog zadatka, angažovali i pojačanja iz jednog dela Srbije. Dakle, ovde su sa nama kolege iz Beograda, iz Niša, iz Pančeva, iz Leskovca, tako da nas trenutno ima više od 60 na licu mesta i od samog trenutka, znači od same dojave koja je negde posle 17 sati nastala, mi smo krenuli prvo ono što taktički nastup zahteva, to je ta pretraga terena, pretraga autoputa i evakuacija onih koje je trebalo evakuisati kako sa autoputa, tako iz njihovih vozila, tako i sa naplatne rampe i okolnih kuća koje su tu neposredno blizu mesta akcidenta. Takvih osoba je bilo 57 po našoj evidenciji i sva su ona medicinski zbrinuta, izvršena je ta medicinska trijaža, jedan deo njih je prevezen u Univerzitetski klinički centar u Nišu, drugi deo je ostao u Pirotu, njih 9, u Nišu je 15, među tom grupacijom od 9 i dvojice mojih kolega, na svu sreću njihovo vitalne funkcije i njihovo zdravstveno stanje nije ugroženo, što je posebna radost za mene kao njihovu kolegu. Tokom noći vršili smo takođe pretragu i uz potrebne mere opreza, jer ovaj posao zahteva baš visok nivo opreza, obzirom na visoku koncentraciju amonijaka. Prišli smo mestu nastanka događaja i pokušali da sa sredstvima sa kojima raspoložemo za ovakvu vrstu intervencija izvršimo to takozvano zatrivanje, odnosno da je u pitanju bio ventil, zatvorili bi ventil, ali ovde je očito oštećenje, fizičko oštećenje na jednom delu prevrnute cisterne, tako da će ovaj postupak zahtevati jedan drugačiji način i zbog toga je formirana ova stručno-operativna grupa, odnosno komisija, koja će uz podršku stručnih saradnika i uz neposredno prisustvo kolega iz sektora za vanredne situacije sve vreme dok ova opasnost, odnosno dok rizik postoji. Tako da ćemo mi ostati do onog trenutka dok se ne steknu bezbedni uslovi. Kažite, možda da sam dobro razumeo, moguće da nisam i bio tu kad ste to pričali, da li je to curenje zaustavljeno ili još uvijek? Ne, curenje nije zaustavljeno, jer da smo mi mogli to da uradimo, mi bi to uradili. Znači, postoji fizičko oštećenje, mesto na kome se to radi traži jednu drugačiju vrstu tretmana, znači nisu mogući bravarske radovi konkretno, traži neku vrstu drugačijeg pristupa, zato je formirana ova komisija koja će sa stručnog aspekta da definiše način na koji će se izvršiti pomeranje, uklanjanje, pražnjenje ili već neki od načina koji je poznat u tehnici. Možda se predstavite funkciju, izvinite. Boban Stevanović, zamenik načelnika sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije. Hvala vam. Ako mogu samo da dodam još jednu stvar. Jedna od preporuka koju imamo iz izveštaja o napretku Srbije Evropske komisije je da se oformi, odnosno da se poveća, da se povede računa više o bezbednosti saobraćaja, svih vrsti saobraćaja u Srbiji, da li drumskog, odnosno železničkog. I ovo što se dogodilo govori o tome koliko je važno da se više pažnje posveti generalno bezbednosti saobraćaja. Mi recimo u ovom trenutku imamo zaključno sa petkom 537 poginulih na putevima Srbije, što je recimo za 40 više nego što u istom periodu prošle godine. I u tom smislu ćemo u okviru ministarstva oformiti poseban sektor koji će se baviti samo bezbednošću saobraćaja, znači i drumskog, i železničkog, i svih drugih vrstama saobraćaja, jer mislimo da je to posebno važno da se sa jednog mesta koordinira kompletna bezbednost, da se rešavaju problemi na tom mestu i da se zna da preventivno možemo da radimo, kao što rekli iz MUP-a Srbije, i to će biti važno za nas i to smislu ćemo raditi. Hvala. Da li smemo da se približimo mestu zbog pokrivalice i koliko...